tiče sela Izvor, tamo smo nastavili da radimo kanalizaciju, pre toga završili neki 500 metara kanalizaciju u selu Gnjilan i to je posao koji će trajati svakako do kraja godine. Oko zamene vodovodnih cevi, moram da kažem da smo izgubili možda jedno dve nedelje u nekim dopisivanjima i prepisivanjima s koridorima Srbije, znači tema je Visočki put koji bi trebalo da bude asfaltiran sredstvima Svetske banke i zapale oko toga hoćemo li i da li hoćemo da menjamo vodovodne cevi. Mi smo insistirali na zameni jer su tamo azbestne cevi, imamo česte parove, dok su koridori hteli jednostavno samo da zaliju asfaltom, pa onda oni odu, a posledice i kritike ćemo trpiti svi mi koji živimo ovde u Pirotu. Nismo se s tim složili, mi smo danas počeli pripremne radove za zamenu vodovodne mreže u ulici Visočki put, znači tamo se seče asfalt i vrše se pripreme i narednih dana ćemo imati tamo gradilište. To je nekde oko 600 metara glavnog voda i 400 metara priključnih voda, oko 1000 metara ukupno mreže će biti tamo zamenjeno. Nadam se da ćemo naći zajednički jezik da to na kraju bude asfaltirano i dovedeno u onako stanje kako treba, ali nismo mogli da dozvolimo da posle novog asfalta tamo sečemo asfalt i vršimo rekonstrukciju vodovodne mreže. Znači, drugo gradilište veliko gde ćemo naše najmanje dve ekipe biti angažovane, ćemo žuriti da to završimo. Rok je nekih 40 dana da bi imali vremena kasnije da asfaltiraju čitav taj potez. Eto, to je drugo veliko gradilište. U ovom trenutku dobilo prednost ispred ulice Revolucionarnog sindikata koje je takođe bilo u našem godišnjem planu.